Ovo su posljednje dvije. Opa, pa što je ovo jebote kufe? Biznis, moj mentore, biznis. Kako, jesi počeo da radiš kao novinar? Pa tako nešto. Jesi ti sjećaš šta si mi jučer rekao? Ej, kufe. Ja? Nemoj da zaboraviš, u petku treba da mi vratiš pare. Ama ne to, mentore, ne to. Nego ono da će sutra poskupit dnevne novine. Pa tako sam pročitao u novinu. Eto, vidiš. Jel sad kontaš šta sam ja smislio? Pojma nemam. Eno, vidi, pojma nemaš. Slušaj, sutra će poskupit dnevne novine. Ja sam danas otišao i kupio cijel tiraž po današnjoj cijeni i one će sutra ići ko halva. Pa to ti je siguran posao, a? Šta kažeš? Genijalno. Jebo, majku, ja ništa ne kontam. U mene novine jeftinije 20 feninga nego na trafici, a niko kod mene ne kupuje. Pa ja znam u čemu je problem, kufe. U čemu? Pa sjećaš li ti šta ti je rekao onaj prvi čovjek? Ovo su novine od juče. Nema veze što su 20 feninga jeftinije. Ovo su novine od juče, kontaš? Pa jest. Tako mi je reklo više njih kojima sam ponudio. Pa kufe, i novine su kao konzerve, imaju rok trajanje.